Mesne rečenice. Mesne rečenice označavaju mesto glavne radnje. Zato su u službi priloške odredbe za mesto, a počinju prilozima za mesto u funkciji veznika gde, kuda, odakle. Za tvrdnju i ove godine ću letovati, pitaćemo gde ću letovati i odgovoriti gde je najjeftinije i dobili zavisnu rečenicu kao prilošku odredbu za mesto. Za tvrdnju posle nekoliko sati vratili su se, pitaćemo gde su se posle nekoliko sati vratili i odgovoriti odakle su pošli i dobili opet zavisnu rečenicu u službi priloške odredbe za mesto. Ili za tvrdnju novi put će ići, pitanje je gde će ići novi put, a odgovor kuda je išao i stari, što je takođe zavisna rečenica u službi priloške odredbe za mesto. Treba međutim voditi računa o sledećem. Ako u glavnoj rečenici postoji imenica za koju se zavisna rečenica vezuje, ona prestaje da bude mesna i postaje odnosna. Na primjer, školovao sam se, gde sam se školovao, gde sam i živeo. Za iskazivanje priloške odredbe za mesto upotrebili smo mesnu rečenicu. Ali ako kažemo školovao sam se u mestu, odgovor na pitanje gde sam se školovao već je sadržan u rečenici i glasi u mestu. Zato nećemo postaviti pitanje gde sam se školovao, već ćemo pitati u kojem mestu i odgovoriti gde sam i živeo. Rečenica je formalno potpuno ista kao u prethodnom primeru, ali je ovoga puta u pitanju odnosna rečenica, jer celom svojom sadržinom vezuje se za imenicu u glavnoj rečenici.